Jutra često mogu da budu stresna. Ako dan počne odlaganjem alarma, brzinskim spremanjem i istrčavanjem kroz vrata dok razmišljamo o svim onim obavezama koje nas čekaju. Sve ovo može da bude drugačije ako samo napravimo male promene. Ja sam jutarnji tip osobe i to mi je najbitniji deo dana. Podelit ću sa vama neke od svojih jutarnjih navika, pa možda jutro postane i vaš omiljeni deo dana, ako već nije. Uvek nastojim da jutro provedem što mirnije i da prvih sat vremena dana poklonim sebi. Budim se što ranije, a najviše volim kada ustanem pre svih i da imam svoje vreme u tišini. U stvari, ja volim da ustanem sa suncem, pa leti to zna da bude i u 5 ujutru, dok zimi ustajem malo kasnije jer mi iskreno teško pada da se budim po mraku. Ustajanje ranije je upravo ta mala promjena koja menja tok dana. Probudite se samo sat vremena ranije nego inače i imat ćete vreme za sebe. Prva stvar koju radim kada ustanem je da otvorim prozore i pustim svež vazduh u kuću, a zatim pravim topli napitak od limuna, domaćeg jabukovog sirćeta i meda. Znam da med po pravilu ne spada u vegansku ishranu, ali ja ga ipak koristim jer nabavljam domaći med od lokalnog pčelara za kog znam da med proizvodi sa velikom pažnjom i ljubavlju prema pčelama. Ovaj napitak je pravi booster energije i meni je omiljeni za početak dana. A onda provodim vreme slušajući, čitajući ili u meditaciji. Ujutru isključivo konzumiram pozitivan sadržaj, tako da vam savjetujem da vesti ostavite za kasnije ili da ih jednostavno ne gledate uopšte. Ja ih ne gledam već godinama i mogu da kažem da do sada ništa nisam propustila. Ako već imamo mogućnost da biramo sadržaj koji nas inspiriše, zašto bismo birali onaj koji nas zastrašuje? Sledi umivanje hladnom vodom, tuširanje sve češće isto hladnom vodom i nega lica. U zavisnosti od toga da li imam trening ili ujutru krećem da radim, odmah se oblačim za aktivnost koja me čeka. Ako taj dan radim, posle sređivanja se oblačim u garderobu za posao. Iako radim od kuće, ne ostajem u pidžami, ma koliko god to zvučalo primamljivo, jer se osjećam mnogo produktivnijom ukoliko sam obučena za rad. Ali pre nego što krenemo da radimo, vreme je za doručak. Danas pripremamo doručak koji se kod nas u kući najčešće jede, a to je ovsena kaša. Kada jednom naučite kako da sami kod kuće spremite ovsenu kašu, više nikada nećete kupovati onu kupovnu. Klincima samo stavite preko malo kaka i oni će se oduševiti. Zašto je toliko volimo kod nas kući? Zato što nema onaj osjećaj težine posle doručka i odmah smo spremni za trening ili za posao. A također je veoma hranjiva i ovas je žitarica koja je jako bogata proteinima. Šta će nam biti potrebno da bismo sami spremili ovsenu kašu? Kada pravim kašu koja se kuva, ja koristim ovsene pahuljice koje su sitnije sečene. Dok za overnight oats ili kada pravim kašu koja stoji u frižideru, koristim pahuljice koje su krupnije. Također će nam biti potrebno neko biljno mleko i moje omiljeno za ovsenu kašu je bademovo mleko. Obogatit ćemo ovu kašu lanenim semenom i čija semenkama, a zasladit ćemo je kikiriki puterom, javorovim sirupom, jabukama i bananama. Prvo ćemo da zagrejemo mleko sa vodom, a onda ćemo da ubacimo pahuljice. Odnos tečnosti sa ovsenim pahuljicama treba da bude 2:1. Ja ću danas da pravim kašu za celu porodicu, ali ću vama recept za pripremu ovsene kaše za jednu osobu da ostavim u opisu videa. Sada ćemo da dodamo malo soli, to je prstohvat soli, i sačekat ćemo da voda proključa. Tek kada voda proključa, temperaturu smanjujemo na minimum i onda ubacujemo ovsene pahuljice. I dok nam se voda kuva, ja ću da ogulim i izrendam jabuku i bananu ću da iseckam na sitne komadiće. Voda i mleko su proključali i sada možemo da dodamo pahuljice. I sada ću da dodam sve ostale sastojke.
Kako dodajem sastojke, ja mešam kašu i to je obavezno zato što ona zna da zagori. A sve vreme proveravam konzistenciju i polako dodajem vodu ukoliko vidim da je gusta. Na kraju dodajemo voće po želji, a ja danas koristim jabuke i banane. Za samo nekoliko minuta kaša je spremna. Tako da sada vidite koliko se zaista brzo sprema ovakav doručak. Nema potrebe da kupujete kaše u kesicama koje su prepune dodataka i šećera koji nam nisu potrebni. Nama treba ovo, treba nam obrok koji je pun zdravih namirnica. Ja sam sada jako gladna, a i Danilo i ona su gladni i čekaju da jedu, tako da idemo da spremamo ovo za jelo. Za sam kraj, preko kaše sipam bademovo mleko i dodajem seckane lešnike, listiće badema i kikiriki puter. Slobodno možete da stavite i neko voće, Danilo uvek jede sa bananom, dok ja ostajem pri ovoj simple verziji. Savršeno. Ček samo još malo, pa ćemo dalje. Moraš da prestaneš da jedeš da bismo snimili odjevnu špicu. Verujem da svako zaslužuje ovakva jutra. A ako ne možete da priuštite ovo sebi svaki dan, onda barem vikendom. Pišite mi u komentarima koji su vaši jutarnji rituali i kako vi provodite ovo vreme. Nemojte da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal dok ne probate neki od mojih recepata, a možda i neki od mojih rituala. A ako probate, vidimo se svakog četvrtka. Ćao ljudi! Za tebe Danilo neće ostati. Gasi kameru.